Kad spavamo mi nismo sami i mesec je u pidžami, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu. Kuca vam priča. Deco, tiho, samo tiho, molim vas, jer ovo je prava noćna priča i da ne probudimo one koji već spavaju. Ali neko koji je još uvek budan, lepo se pobrinuo za našeg jednog drugara i za njegove plišane igračke. Pa da čujemo o čemu se radi. Usred noći mesec tiho zaviri u dečiju sobu. Šta se desilo? Upita mesec svojim tihim srebrnastim glasom. Plišane igračke mu odgovore. Pa znaš meseče, naš drugar Mića je dobio novu igračku i zato smo se tako snuždili, mrmljao je plišani medvedić. Dobio je novi veliki automobil sa daljinskim upravljačem i sada se više uopšte ne igra sa nama. Jadikovao je kengur, sa kojim se do tada dečak Mića sasvim lepo svakoga dana igrao. A nas je gurnuo u jedan ugao sobe i više nas uopšte ne vidi. Zato smo se tako snuždili meseče. I sve ostale plišane igračke su potvrdno klimnule glavom. Žirafa je bila, deco, tako tužna da je čak i zaplakala. Ali, dragi moji, to uopšte nije razlog za brigu. Smiri ih mesec. Ja ću pokloniti Mići jedan san. A kad se probudi, dragi moji, ponovo će se igrati sa svima vama. I šta mislite, da li je bilo tako? Ja mislim da se baš tako desilo. Jer tada je mesec usmerio svoju svetlost ka Mići, koji je mirno spavao u svom krevetiću. I sledećeg dana, kada se Mića probudio, desilo se čudo. Mića se više nije igrao samo sa svojim novim velikim automobilom na daljinsko upravljanje, nego se igrao sa svim svojim starim drugarima plišanim igračkama. Nije zaboravio ni kengura, nije zaboravio ni žirafu, a pogotovo ne svog dragog plišanog Medu kojeg je imao još od neke druge godine. I tako izmislio je novu igru. Jednu po jednu stavljao je svoje plišane igračke na svoj automobil i vozio ih je tamo vamo. I to je bila baš, deco, pravcata zanimljiva igra. Mića se igrao sa svojim automobilom, a životinje, odnosno njegove stare igračke su uživale u vožnji. Ko je video da se jedan kengur vozi na automobilu, a i žirafa, a kad je Meda seo na automobil, pa to je bilo baš za priču, za ne poverovati. I tako da znate, deco, sve su plišane igračke neizmerno uživale i nijedna se nije ljutila što Mića baš nije bio vozač prve klase i ponekad su poispadale iz automobilića. I neka neko usudi da se kaže da mesec nije čarobnjak. E pa, taj stvarno mnogo greši. Pa znate šta, mesec čak i onda ako je u pidžami čini pravcata čuda. I ipak, ako i on ponekad zaspe, što se može desiti naravno, vi nemojte da zaboravite na svoje igračke, jer da ne bi bile tužne. A mesec i on mora ponekad da se odmara i on mora malo da spava. A sad,
Ne zaboravite da vas kao i uvek vašeg oca mnogo voli i da vam želi najlepše snove. Laku noć. Kad spavamo, mi nismo sami i mesec je u pidžami. Laku noć, deco, svima, vidimo se u snovima. Laku noć, deco, svima, vidimo se u snovima.